Na inicijativu učeničkog parlamenta ove godine smo rešili da malo pomognemo ponovo našem sugrađaninu Mihajlu Stamenkovu kroz ovu humanitarnu akciju, ali i da pritom malo edukujemo sugrađane koji su zainteresovani za to kroz jednu piramidu ishrane, piramidu zdrave ishrane, jer ipak smo mi pre svega jedna prehrambena škola, mlekarska škola, bavimo se i time. U sklopu obrazovnog profila prehrambeni tehničar i prerađivači mleka imaju kao predmet ishrana ljudi, tako da je ovo jedno nastavno pomagalo koje imamo u školi, ova piramida ishrane, i rešili smo da to malo iskoristimo u ove svrhe. Svi zainteresovani sugrađani mogu da dođu, da učestvuju u humanitarnoj akciji, da daju svoj dobrovoljni prilog i da učestvuju u lutriji, jednoj zanimljivoj, gde će saznati nešto o nekim namirnicama, dobiti te neke namirnice na poklon i plus po jedan medenjak koji su napravili naši učenici koji su na praksi u radionici za proizvodnju torti i kolača Nugatelina, to je naš socijalni partner. Takođe, kompanija Marmil nam je pomogla, darivala nam je ove namirnice koje ćemo deliti. Učestvovali su, dakle, i mi kao škola i sa domom učenika iz naših sopstvenih sredstava, malo smo tu pridodali i tako, združenim snagama u ovu jednu humanu misiju.